Na čijoj si strani ovde? Da li je Ceta bila pakosna i želala da ponizi Maju? Da li njeno mišljenje je potkovano nečim? Kako ti to rasuđaš? Pa, sad će možda ispasti da sam ja na Cvetinoj strani ili imam neki mini sukob sa Majom, ali bit ću sasvim realan i pre ovoga vidim da su Cvetu većina ukućana, jer Cveta je bila prvih 15-ak dana sasvim mirna i povučena i dobila je samo komplimente od ukućana, koliko ja znam, a znam. Nakon toga, kada je Cveta progovorila što se od nje negde i očekivalo, svaki Cvetin komentar, apsolutno svaki, je došao na osudu. Pa je na red došla i Maja Marinković. Što se tiče konkretne situacije, ja sam saglasan sa ovim što je Miki predložio i Mića. To isto pitanje je mogao da dobije bilo ko od nas. Dobila ga je, nažalost, Cveta ili na sreću, ne znam. Maja se jedina pronašla u tome. A kako pronašla, pa rekao njene ime direktno? Pa, ne, ne, ali se pronašla. Tu su bile izabrane i, kog se sećam, Anđela i Anita. Njih dve nisu odreagovale na to. A po nekom izgledu koji je Cveta rekla, apsolutno sve tri odgovaraju tome. Tako da su sve tri mogla kažu, čak se za Anđelu i zna da je bila kod Cara i kod Janjuša na nekoj žurci. Znači, ona ima najviše argumenta. Što se Maje tiče, ja to gledam ovako, Darko. Dobro, kod nje. Samo s intelektualkama i poštenim devojkama. Car i Janjuše ne druže sa takvima. Da, da, evo sad ću vam kažem. I sa vojnim licima se druže. Ja bih tu, Darko, razdvojio, znaš šta, ovde se često izgovara reč kurva. Prostitutka je neka blaža opcija reči kurva i u naše današnje, odnosno ovo moderno vreme, nažalost, počevši od starleta, došlo se do tih prostitutki. Po meni, devojke, evo ja ću reći u svoje ime, pre par godina kada sam ja video Maju Marinković na televiziji, ja nisam znao ko je ona. Doduše, nisam znao do prošle godine. Tada je bila i ona Ana Korać neka i tu devojku ne poznajem. I sada kad bi mi stavio njih 10 koje stvarno liče jedna na drugu, ja ni jednu ne bi prepoznao osim Maja koju sam upoznao ovde. Dakle, to su meni devojke koje izgledaju potpuno istu, jedna drugu kopiraju, oblače se vrlo slično, zgodne su po prirodi, ne mogu baš da promene oblik nogu i tako dalje, ali su ugradile silikone, usta, obraze i ostalo. Takve devojke u poslednjih 10-ak godina se smatraju devojkama, da li lakim, da li devojkama koje preferiraju bogate muškarce. Ja verujem da je kod Cvete sinoć postojilo. Da sam ja dobio to pitanje, drugačije bi možda odgovorio, ne kažem da bi je stavio. Evo, sad ću ja ti kažem. Poslednje u nizu što znamo kod Maje, ja sam malo preko. Maja je jedino što imala u zatvorenom prostoru dva muškarca za koja znam da nisu neki budžovani i da imaju puno love, to su tri, Čorba, Janjuš, prosječni muškarci, da. Ali Maja, ono što je poslednje, verujem da i Cveti negde to ostalo u glavi, Maja je letos imala avanturu koja je adekvatna, pa neću izgovoriti reč prostitutki, ali Maja je otela muškarca svojoj najboljoj prijateljici, otišla sa njim na more za tog čoveka. Kurac muškarca kojeg Maja otela. Miljane, dosadan si, brate. Pa nije. A kako da otmem nekog? Čovek za tog čoveka se kaže da ima puno novca i ni to ne znam, ne poznajem ga. I nemojte da zaboravite jednu bitnu činjenicu koju je iznala Milica Veselinović, odnosno Aleks, sa početka pa su se malo povukle, verujem da će to doći na temu, da je Maja plakala nekome na telefon jer je na tom istom moru sa istim pecom ostala bez novca. To nije tačno. To su reči Aleksandre i Milice. Što u prevodu znači da je Maja otišla na more. Vidi, tako su rekle za tebe. Što znači da je Maja otišla na more sa nekim koji je platio more, kao što je ona šutnula Marka Markovića, ispada da je Peca nju šutnuo, ostavio bez dinara i kaširao. Znači da je Peca Viagra nju smatrao avanturom, odnosno po Cvetinim nekim stvarima prostitutka. Eto, ja to tako vidim. Je li tako bilo? Javno se oglasio da sam ja njegova devojka i da me voli. Da, mi jesmo bili zajedno na moru, ne razumem. Kako to vas ima što oni mu... Je li ti deluje ovo, Majo, da li ti deluje da Ivan sada navodi argumente da potkrepi Cvetino mišljenje da ti ličiš na prostitutku? Da se bolje izrazi. Nego šta? Zato što je imao danas sukob sa mnom, ono umesto što pozdravlja kučiće i mačiće, te beke, teke, treba da pozdravi svoje rođeno dete koje je mrtav pija napravio, nego šta koje čuva jedna jedina njegova majka Miljana Kulić, ovom prilikom je pozdravim, nema vezu kakvi smo mi odnosim ili nismo, što se mene tiče dobrim, ali nebitno. Tako da, da, možda jeste nemoralna moja veza sa Pecom, ali to je bila veza. Taj čovek se izjasnio,
da je mene voleo i da smo u vezi. Znači, to odgovorno tvrdim, to se postoji javno, prema tome nemam još šta da lažem. Da, mi jesmo otišli na more, ne razumiješ šta je problem. Voleo te čitavih mjesec dana. Ljubavni par koji u vezi ode na more. Kakve to veze ima? Jesmo se posvađali, ja sam sutra spakovala stvari, otišla za Beograd, on je otišao na svoju stranu. O čemu mi pričamo? O kojim parama? Ali te ostavio bez dinara. Mene nikad niko... Kako me ostavio bez dinara kad sam ja sutradam? Pa evo, dajem ti argumente. Kako kad sam ja sutradam posle te svađe, spakovala se na aerodrom za Beograd? Ne razumem, o kojim parama mi pričamo? Pa odakle onda plač i screenshotovi, odnosno snimci, da si plakala i rekla da si ostala bez para? Ja sam plakala, ali sam ja plakala zato što smo završili i zato što smo jednostavno imali... Imali jednostavno vezu kako smo imali i to je to. Ja sam plakala zbog toga, ali kakve to veze ima? Mi smo se razišli u najnormalnijim odnosima. Oni sad mene kao žele šatro, kao da mene ljudi ne znaju ovde kako sam ja funkcionisala i koliko sam samo njih izdržavala. Prema tome, vi svi znate da to nije u mom stilu, niti sam ja neko ko je materijalista ceo život. A to što oni mene ne vole, što su pakosni, ljubomorni i žele da oskrnave moj ime, jer su o meni pričali, evo već, od kad je počela emisija pa i dalje. Bože, ova devojka, ja mislim da ona živi u realitiju. Evo mi meni nebito da ona živi u realitiju. Svojom ličnošću koja nije ni malo za pohvalu, jer kada bi svi pričali... Ivan Marinković koji je napravio dete, mrtav pijan, pozdravlja sve mačke, ne pozdravlja svoje dete. I ne zaboravite jednu mnogo bitnu stvar. Maja Marinković je za mene pre dve godine, ja sam gledao, nisam znao ko je, zato sam je ličila na sve iste devojke, rekla da sam ja najpoznatiji Ivan. Ko je najpoznatiji Ivan? Ivan Marinković. E, to treba da pevam. Tako da, Maja, ne znam uopšte, svaka čast Sveti, vrlo fino, vrlo kulturno, bez jedne uvrede je spustila Maju. Darko, najlakše govoriti, ja sam ovde glavna, ja sam najbolja, a onda ležiš i spavaš i nije ti dobro. Meni je dobro. Čega sam svesna? Meni počinje iskreno da bude jako žao Maje. U početku mi nije bilo. Pa nek ti bude žao svog deteta koji pelene nisi kupio kako ti stiglo pitanje. Vidi, svi imamo neke bivše veze, znaš, ali to je negde sve iza nas. Ti o svojim vezama bolje da ćutiš. Ja imam svoju stabilnu sadašnju vezu. Ali Maja promeni pet faca dnevno kad joj pomeneš pet različitih muškaraca. Ako ona može na osnovu toga da kaže Sveti da je ona nesrećna zbog toga, znaš, treba sesti malo i razmisliti o onome što izgovaraš. Da li je on sveo da razmisli da li detetu trebaju pelene, da li detetu treba alimentacija, da li detetu treba prvenstveno očinska ljubav. I šta si radila u životu? Ovoj monstrum to komentariše. Životnu karijeru samo u realitiju zadnju. Moja životna karijera, ja sam slobodna devojka, 26 godine imam. A ti si monstrum koji je napravio mrtav pijan dete o kom ne vodi računa. Verovatno je nađena kao i većina devojaka iz beogradskih klubova, sa splavova i tako je sebi dala neku... Ne znam ja kako se to zove da dođe u realitiju. To je verovatno bila jedina karta za ulazak. Ja sam, na primjer, ušao kao bivši muž jedne poznate pevačice, ali su u meni prepoznali da mogu nešto normalno i da čuju od mene. Kako sam se ja dalje ponašao, govore godine i godine u realiti. Maja Marinković je vratno pokupljena iz kafića, splava ili kluba. Kako da ne? Kao i većina, znam ih preko 20 iz realitija, ima ih i ovde još. I na osnovu toga gradi svoju karijeru. Koja nema ni jedan promil šanse da napreduje. Maja ne može da bude biznismen, Maja ne može da ima neki svoj lokal, kapić ili potre. Pa što ne može? Pa mislim može, ali nema toga ništa. Ja od 26 godina imam svoj stan. Cijel život će da je prepoznaju kao Maju Marinković, koja je promenila bar 10 muškaraca u pauzama između dva realitija. Ja nisam napravila dete pa ga ostavila. To je Maju život. Sve to što oni nemaju, ja imam. Do neke 31. druge. U 26 godina. Ako se desi neki muškarac koji će da je oženi, to je to. Ne vidim nikakvu perspektivu. Dok, na primer, Sveta pre ovoga je već radila na televiziji. Jeste nemoralno. Žena ima karijeru, ovde je došla malo da uzme neke pare i to malo da se druži. Sveta će da prosperira u životu. Za razliku od Maje, to sigurno neće. Vrlo prosto. Hvala ti, Ivane. Vola bi da... Cveto, htjela si da dodaš nešto? Da, ja sam samo htjela da dodam da smo otišli sad predaleko. Pozdrav i Beke, pozdrav za Beke. Beku 1 i Beku 2. Da smo otešli predaleko sad u ovoj temi, samo bih voljela da napomenem da
od svih svađanja i kao napada na Maju. Jedino što meni može Maja da uzvrati jeste na kontu mog fizičkog izgleda. Koji na kraju dana... Da, koji na kraju dana, izvini Majo, nikako ne utiče na tebe. I takođe, hoću samo još jedno sad da kažem. To što je neko drugačiji, debeo, mršav, mali, ovakav, onakav, apsolutno nema... Tako je. Kažu, tako je. Apsolutno nema potrebe da se iko... A što je to sramota? Bila sam. Ističe kako su to anomalije. Znači, neko je, ja sam istetovirana, imam dugačku kosu do ovde i nakaradne nokte, i imam ovolike trepavice i to je sve moj izbor. Nikoga ne ugrožavam time kako ja izgledam. Meni je trebalo određeno vreme da prihvatim i da sam debela devojka, i da izgledam kako izgledam, i da saznam šta volim i kako želim da izgledam. Ne može jedna devojka koja sebe nije volela, pa estetskim korekcijama sebe dovela do nečega što voli, da osuđuje šta sam ja odradila da bih sebe volela danas. I što si zavolela same takvu. Tako je. Ako sam ja odradila kikice da bih imala svoju dugu kosu da volim, kako to umanjuje i kako je to razlika između toga da ti nisi bila zadovoljna svojim nosom pa si ga promenila? Pa ti mene koja je razlika, devojko? Nije, koja je razlika? Evo, sad ćeo bez se, sad čekaj. Evo ti. Ako vama ovo njeno izlaganje deluje validno, znači, devojka ustaje ovako staložena, ja znam kako to sad deluje, ja to znam. Ona Maja, evo, histeriše, svađa se sa Ivanom, skaču svi, luda Maja, tako je, bezobrazna, ponižam ovo, nikoga ja ne ponižam. Nikoga ja nisam ovde nazvala prostitutkom, da liči ili ostalo. Znači, ona je prva spomenula, pa ličiš na tramvestita, to je to. Izvini, ali ličiš na tramvestita, što da ti ja radim, devojko, normali se. Ja nikoga nisam uvredila. Pa nisam, ona je mene prva uvredila. Jesi ti prozivaš? Ne, ja ne prozivam, ja govorim svoje mišljenje. To je činjenično stanje, evo mi priloženo. To što je nešto tvoje mišljenje, to ne znači da ne misliš uvredljivo. Ne mislim. Ja nemam lošu nameru. Ja ti kažem moje iskreno mišljenje da ličiš na tramvestita. Vola bih da se u ovu temu... Ja nisam rekla da je kura, pritom to nije moj rečnik. Vola bih da se uključi Jelena Golubović. Jelena. Već. Jelena, vola bih da mi...